No, no, no. Jest. Jest. Imamo vamo kao jednu improvizovanu aparaturu, tako, našli smo se. Hvala Bogu, kako znamo, imamo da napravimo aparaturu za destilaciju. Šta je da stoja aparatura za destilaciju? Malo za destilaciju, tako, i da li bi ga padnjak. I na kraju, tu treba da znamo, imamo sud gde prihvatamo destilat i naravno ovo napravimo kao stativ. Kleme koje su originalne zove. Imamo rešo, naravno, da zagrejemo vodu i... U čemu se radi u destilaciji? Šta je u stvari destilacija? Znate šta je destilacija? Tako, dodam za odvajanje. Ovo je cvet lavanda, tako. I šta se sad događa? Dođe kad proključa ovaj rastvor, na određenoj temperaturi, para i tega što ljudje prelaze u paru, tako? Znači vodena para i eterično ulje preko balona na destilaciju. Nek počinje da se pravi sok. Malo, nisu. Nema nisu. Malo uključeno.